Zdravo drugari, ukoliko vam se sviđaju moji videi, molim vas da pritisnite ovaj palčić na gore. Ako želite da se pretpišete na moj kanal i tako non stop gledate priče i bajke, pritisnite subscribe ili cvetić na videu. Hvala vam puno! Danas za vas čitam Miška Plašljivka. Recite mi, ma ko od nas nije bio Miško Plašljivko? Ja mislim da smo bili svi pomalo. Uživajte! Evo, deco, to je onaj dečko Miško što je nekad bio Piško, posle toga neće jed, a sada je došao red da ga zovu i Strašljivko, pa Zekonja i Plašljivko. Svi ljudi se nečeg plaše, sva deca se nečeg boje, ali je Miško preterao, eto, to je. Plašio se, brate, svega, ponekad i koje čega. Bubamara i komarca, kišne gliste, magarca, čak i jednog malog mrava, što ga krije meka trava. Od tog mrava Mišku jeza, od tog mrava Mišku groza, tresu mu se pred njim ruke, suše usta od sve muke. Straga danju, straga noću, pa mu zubi za cvokoću. Kosa mu se uvis diže, zove, mama, dođi bliže. Ne samo od malog mrava, Miško ima još sto strava. Jao, viče, a šta li je? U mraku se nešto krije. Baba Roga ili strašilo, mnogo me je uplašilo. Mama pita, ono tamo? Hajde da ga upoznamo. Odelo ti razbacano, svud po sebi rastureno, da si lepo to složio, sad se ne bi uplašio. Jao, jao, kakve zveri, veštica se tamo ceri. Eh, veštice iz tog mračka, evo, to je tvoja igračka. Baba Roge i veštice, to su ljudi izmislili da bi decu uplašili, kad su mnogo ne valjala, kako bi se popravljala. Uh, nečije oči sjaje, strašna zverka kolika je. Poznato je svakom đaku šta sija u gustom mraku. To su oči psa ili mačke, trulo drvo, slične tačke. A ta tamo misterija, to patika stara sija. Čujem neko jako reži, ko da ide i obeži. To je hladnjak u kuhinji, a tebi se svašta čini. Nešto mrda, nešto tamo. To je Miško senka samo, spolja svetlost i drveće, po zidu se senka kreće. Šta to jako lupa bruji, kao da smo u oluji? Taj zvuk jeste neprijatan, ali posao je zlatan. Ljudi rade bušilicom, testerom ili kosilicom, pa se trude s mnogo volje da naprave nešto bolje. U prirodu kad izađe, Miško drugu muku nađe. Jao! Viče na sav glas, uješće me onaj pas. I njega je strah od nas, to nam nije poznat pas. Prođi mirno, gledaj lepo i nešto mu kaži lepo. Svako voli lepe reči, pa se onda manje beči. Ko to zuji, mene gleda, sad će da mi izujeda. Ma ne, to je vredna pčela, ona leti, cvet bih tela. Nije dobro da je diraš, da je zgaziš ili udariš, u odbranu i očaju ujela bi, to svi znaju. Jao, tamo ne smem ja, uješće me neka zmija. Kad se krećeš kroz prirodu, gde ponegde zmije idu, hodaj sporo, lupaj štapom, javlja im se i korakom, da ih mnogo ne uplašiš, da se skriju kad dolaziš. Grmi seva, nemam daha, sad me je mnogo straha. Kada grmi, kada seva, to priroda pesmu peva. Prirodi se mi divimo, a od groma se čuvamo. Sve je ovo deda čuo, pa je Mišku došapnuo. Kad sam bio ko ti, Miško, od strah bi se i u Piško. Jednom tako, zbog Pužića, mileo je preko lišća. Posle vidim, strah je važan, ali već sam bio snažan.
Il se borim, il se sklanjam, al se strahu ne poklanjam. Kakav pužić, kakav mrak, postao sam ja junak. Miško čuj priču babe. Bilo me je strah od žabe. Kad je vidim pored bare, ja se derem ko magare. Miško beše radoznao, pa je svoj strah upoznao. Šta ga plaši, koga plaši, šta osjeća kad se straši. Strah je dobar, shvatio je, samo da je manji, tanji. Opominje da se paziš, da na pčelu ne nagaziš. Sad je Miško veseliji, pa je čvršći i hrabri. I bio bi opet red, kad ga, eto, takvog znamo, da mu lepše ime damo. Hrabriša i junačina ili imena druga fina.